Dobar dan, ja sam Vidovita Džemila, ogledam grah, vraćam izgubljene stvari, izgubljene ljubavi, vraćam sve što se vratiti može, što ne može, to ne može. Evo, krenem da ti odmah ogledam grah. A vidim ti ovdje puno sreće, puno veselja, rahatluka, imat ćeš nešto svadbe, nešto. Vidi ovo, primit ćeš nešto mesnato večeras kod kuće. Ne znam šta da ti kažem. Evo vidim ti ovdje na paka će ti doći večeras, veliki komad mesa ćeš dobiti. Da li si udata, ne udata, ali ćeš biti puno na pakali. Vidim ovdje puno šeitani, vidi ovo. Vriju šeitani. Moraš od mene uzeti jednu šuplju, jednu tupu hamajliju. Da imaš za sreću, za još veću nafaku, da imaš dobru nafaku. Vidim ti ovo, sestro draga, vidim ovdje imaš koronavirus. Zato ti imam specijalnu masku za tebe, 100 maraka, ovo je da ti oči ne odu. Ovo ti je za bolje uzdisaje, vidiš. Čak kad pričaš s ovim, svi te čuju, a ne može ti ništa da se desi. Ovdje ti je veoma jak filter, koji sam ja morao doći u Frankfurt da bi ga potreban materijal, kako da kažem, da bi kupio, da bi to sastavio. Ne može naš obični pijesak, naša vata, mora biti iz Frankfurta. Eto toliko, moraš malo da piješ, malo da se veseliš, da bi bila splodna, da bi imala puna plodnosti. I toliko moj grah kaže, jednako šeitani vriju, hamajlija 100 maraka, maska ova, 100 maraka, znači sve te košta 100 eura. To ti je uduplo jeftinije kod mene. Toliko od mene, vidimo se sutra.